Wow, Kate je dobila 100 komada lubenice, Quentin ima 10 komada, a Sophie ima samo 1 komad. Tužno. Dakle, neka Sophie počne. Ajde, sad ću da probam. Lubenica je slatka, ali ima puno koščica. Društvo, završila sam. Kako vam se sviđa moj smeh? Jako smešno. Sad je na redu Quentin. Super, obožavam lubenicu. I dobro što sam dobio 10 komada. O da, kako ukusno. Mogu jesti lubenicu non stop. To je i hrana i piće istovremeno. O da. Imam ideju. Napravit ću piće od lubenice. Da, to je genijalno. Dakle, stavio sam Oreo, a sad ću preliti to čokoladnim sirupom, a zatim dodati bombone Njord. Obožavam ih. To su najbolje bombone na svetu. Wow, Quentin, to izgleda jako ukusno. Da, znam, trudio sam se i spremao to za sebe. Sam ću to sve pojesti. Wow, to je jako ukusno, oduševljen sam. Tu ima sve što tako volim. O da, kako sam pametan, to je bila odlična ideja. Dakle, ostao je posljednji komad i njega ću pojesti. O da, to je to, završio sam. Kate, sad ti, ajde. Odlično, spremna sam da počnem. Dakle, probat ću prvi komad. O, da, divno. U stvari, čekajte, šta će mi jedan komad kad mogu pojesti nekoliko odjednom? O, da, super. Samo postoji problem, već sam se najela, a lubenica se ne smanjuje. Treba smisliti nešto. Tačno, stavit ću lubenicu u blender i napraviti sebi sok. To će biti jako ukusno. Stavit ću samo unutrašnjost, skoro mi ne treba. A sada uključujem blender. To je to. Sipam sok u čašu. Oho, Sophie, vidiš šta je Kate smislila? Da, znam. Hvala puno. Dakle, treba napraviti što više soka. Da, odlično mi ide. Pogledajte, ova velika čaša je sad puna. Ali treba mi još soka. Eto, samo pogledajte. Ne mogu ni da zamislim koliko bi mi trebalo vremena da pojedem to, a sok ću popiti mnogo brže. O, da, to je jako ukusno. Divno. Oduševljena sam. Samo što nisam sklonila koščice. Drugari, pazite! Sad će biti kiša od koščica. O ne, nadam se da će kišobran izdržati. Prošlo je. Dobro je, mnogo mi je bolje sad. Oho, to su kiseli limuni. Quentin, ti si imao sreće, imaš samo jedan. Kate je dobila 10 limuna. A Sophie ima 100 komada. To je baš mnogo. Kako će to sve pojesti? Okej, uskoro ćemo vidjeti to. Na redu je Quentin. Stvarno? Dobro, probat ću. Jao, kako kiselo. To je previše kiselo. Ideja. Mogu popiti limunov sok kroz slamčicu. Ali to nije obična slamka. Unutra su kuglice sa ukusom jagoda. Da, ako kroz nju popijem sok, bit će mi slatko. O ne, i dalje je kiselo. Dobro, Kate, sad ti. Već? Pa dobro, sad ću da probam. Ali neću da radim to. Ajde, Kate, možeš ti to. Ajde. Kate, najbolja si. O, drugari, hvala na podršci. Sad ću sigurno uspeti. Uzet ću odmah 2 limuna. O ne, kako kiselo. To je nepodnošljivo. Previše kiselo. Najkiselije što sam ikad jela. Dobro, stalo je sasvim malo. Utrnulo mi je svo lice. Kate, jaka si, hajde. Hvala, prijatelji. Ostalo je sasvim malo. Kako kiselo. Dobro, prošlo je. Sophie, sad ti. Imaš 100 limuna, ali verujem da ćeš uspeti. Okej,
hajde da probamo. O, ideja! Mogu napraviti limunadu. To je genijalno. Ako ti život daje limune, napravi limunadu. To znaju svi. Dakle, sad ću iscediti sok iz svakog limuna. Da, odlično mi ide. Ostao je posljednji limun. Tako je. A sad ću u svaku čašu dodati šećer, led i slamke. Da, svaka mi čast. Ostalo ubaciti slamke i to je to. Mogu probati šta je ispalo. Baš me zanima kakav je ukus. Drugari, to je baš ukusno. Odlična ideja, Sofi. Eto, sve sam popila. Jau! Ups, izvinjavam se. Opa, aparati sa žvakama, super. Kate ima mali aparat samo sa jednom žvakom unutra. Quentin je dobio veći aparat, tamo je 10 žvaka. A Sophie ima 100 žvaka. Super! Hej, nemojte se smijati, Kate. Ona prva počinje. Hajde, probaj brže. Ja, naravno. Izvadit ću žvakicu i probati je. Baš je ukusna. A sad ću naduvati balon. Uspelo je. Pogledajte kako slatko. Došla mi je ideja. Quentin, pogledaj. Imam klonski nos. Izgledam jako smešno, jel da? Ups, pukao ti je balon. Ej, Quentin, šta si uradio? Sad sam sva lepljiva. Naljutila sam se. Hajde, jedi svoje žvake. Vrlo rado. Sad ću otvoriti aparat i sipati sve žvake u usta. O da, kako ukusno. A sad ću naduvati veliki balon, gledajte. O ne, odleće, čekaj. Ćao, čao. Quentin, žao mi je što je tvoj balon odleteo, ali sad je moj red. Ja jedva čekam da probam svoje žvake. O, pogledajte kako se žvake spuštaju. Evo ih, odmah 2 žvake. Ukusno. Dakle, hoću da izvadim sve žvake iz aparata. Wow, kako se zabavno spuštaju. Ali, već sam se umorila da jedem žvake. 100 komada je previše. Ideja, uzet ću Pop Tubes. Došla mi je ideja kako da izvadim žvake. Stavit ću slamku u aparat, a sad ću uvući sve žvake u sebe. Da, uradila sam to. A sad ću probati da naduvam balon. Gledajte. Ups, pukao je. O ne, sva sam lepljiva. Užas. Jadna ja. A sada imate pice. Sophie je dobila samo jednu, ali nije tužna. Ipak je to cela pica. Nadam se da će Sophie biti dovoljno, a Quentin je dobio 10 pica, dok će sigurno biti dovoljno. A kod Kate je 100 pica, to je nevjerovatno. Nisam sigurna da li će moći da pojede to. Dobro, Sophie počinje, hajde. O da, baš sam gladna. Ideja. Treba dodati što više sira u moju picu. Odlično. A sad ću sve istopiti uz pomoć vatre. Super. Odlično mi ide. To izgleda i miriše jako dobro. Okej, vreme je da probam. Wow, sir se tako lepo razvlači. Sviđa mi se. Poješću svu picu. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, ostalo je još malo. Quentin, šta gledaš? Možeš da jedeš svoje pice? Super, ali kako da uradim to? Tačno. Za početak ću iseći pice testerom. Da, a sad ću uzeti 10 komada odjednom i probati. Gledajte, imam pravi sendvič od pizza. Da, tako je mnogo ukusnije. Baš mi se sviđa. Mogu pojesti i 20 komada odjednom. To je baš moćno. Devojke, prejao sam.
treba se obrisati. Kate, na tebe red. Hajde. O, da, ja obožavam pizzu. Dakle, počet ću od gornjeg komada. O, da, to je jako ukusno. Pizza je prelepa. Imam toliko pice da će mi trajati godinu dana. Jao, samo što sam se već najela. O, ideja. Smislila sam kako brzo da pojedem to. A zavrtet ću tanjir sa pizzom. Odlično, a sada otvaram usta i to je to. Pogledajte, zar to nije genijalno? Umorila sam se. Kate je pojela 100 pizza i postala je 100 puta veća. A mi ćemo ti pomoći da pojedeš ostalo. Ne, to je moje, a nisam završila. Jao. Kate je tako smotana. Baci kocku. Hvala svima ko lajkuje i prati naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.